Kada ste u etru više od dve decenije, a otkos to jeste, onda imate širok gledalački auditorijum koji traži uvek više. Pa tako smo se obreli u Erdeviku, u zemljoradničkoj zadruzi Medoš, a u društvu stručnjaka Siniše Todorovića iz Konzula firme iz Novog Sada, kako bi ocenili stanje useva, a ujedno i osmotrili ogled pod pšenicom koji rade zajedno sa već pomenutom zemljoradničkom zadrugom. Doduše, vrlo kratko smo se zadržali jer vremenski uslovi nisu nam dozvolili da osmotrimo duže ogled koji upravo gledate. A prvi sagovornik na temu stanja useva je stručnjak iz Konzula Siniša Todorović. Po uslovi za jesenju setvu, da kažem da su bili dobri, relativno, ne relativno, nego izuzetno rana žetva je omogućila da se pripreme parcele na vreme za setvu pšenice. Doduše, bilo je nedostatka vlage tokom letnjeg perioda, međutim u septembru i prvi dana oktobra pala nam je jedna lepa količina kiše i padavina, popravilo se stanje i oni koji su poslušali savete stručnjaka pa radili setvu, da kažem, u tim prvim rokovima, to je sasvim dobro prošlo i tu je nicanje bilo izuzetno dobro i usev se nalazi u fazi 2-3 lista i ima dobru perspektivu za naredni period. Ima s druge strane proizvođača koji su, da kažem, želeli da uštede na semenu, pa se nisu odlučili za kupovinu semena sa insekticidom i samim tim čekali su da dođe hladnije vreme, da se smanji aktivnost biljnih kvaši i cikada, da ne bi bili u riziku od prenosa viroza, odnosno od patuljavosti pšenice, pa su čekali da dođe do hladnijeg vremena da bi zasejali tu pšenicu, da se smanji aktivnost insekata i dočekali su naravno to. Setve posle 20. oktobra pšenica sad izgleda, pšenica je u nicanju, niklo je, ne znam, jedno 70-80 posto zasijanih semenki, a ova kiša koja je pala juče i danas će dobro doći da i ostatak koji nije nikao, koji je klijao, da izađe, odnosno da nikne, očekujemo da napadne iz snega, da pokrije to, pa kad sneg spadne da se onda iznenadimo kako to sve lepo izgleda. Došli smo u zemljoradičku zadrugu Medoš. Osnovni razlog je bio da snimimo danas semenske useve pšenice koje je Konzul zajedno sa Draženom zasejao ove jeseni. Kao što smo najavili još proletos, Konzul će ozbiljno ući u semensku proizvodnju pšenica. Naravno, uključit će se i u trgovinu semenom i ostalim ratarskim kulturama, ali ovo nam je za sad prioritet. I kao što smo najavili pre mesec, dva dana, uzeli smo u ekskluzivnu proizvodnju i distribuciju dve sorte pšenice od dve dobro poznate semenske kuće u našim krajima. Jedna je od KVS-a, zove se Flexum, druga je Makumba od semenske kuće Lidea, obe su poreklom iz Francuske, i zasejali smo te semenske useve u ZZ Medoš, jer sa ZZ Medošem, konkretno ja, sarađujem već više od 15 godina, vrlo dobro poznajem njihov način rada. To su ljudi koji izuzetno puno vode računa o agrotehnici, puno vode računa o usevima, o zaštiti od korova, od bolesti, i ja sa njima imam izuzetno dobro iskustvo i ostvarujemo izuzetno visoke prinose. Zahvaljujući tom nekom partnerskom i odnosu koji već dugo traje, mi smo postali praktično i drugari i prijatelji i delimo jedni sa drugima razmišljanja i mišljenja o načinu kako je najbolje izvesti tu semensku proizvodnju, a konkretno ja sa ZZ Medoš u semensku proizvodnju učestvujem već nekoliko godina i mogu da se pohvalim da pohvalim ZZ Medoš da ostvaruju izuzetno visoke prinose sa jako dobrim kvalitetom. Ono što je ZZ Medoš opredelilo za ove dve nove sorte, to je saznanje
koje mi imamo i koje smo podelili sa njima, a to je da su sorte izuzetno visokog potencijala prinosa, ali sa izuzetno dobro izbalansiranim kvalitetom. Jer to je nešto što mi kao kompanija, kao konzul, želimo da ponudimo našim proizvođačima, da pored izuzetno visokog prinosa ostvari i dobar kvalitet, jer tržište postaje sve zahtevnije. Mlinarsko-pekarske firme koje su uglavnom kupci tih merkantilnih roba, znači prerađivači, postaju sve zahtevniji u smislu kvaliteta, što se vidjelo i u otkupu od ove godine, da su prvi put unazad ne znam koliko godina postavljeni neki minimalni zahtjevi da taj kvalitet ne bude ispod 11% sadržaja proteina, ispod glutena 24%, i čak ima velike kompanije koje nisu ni otkupljivale pšenice ispod tog kvaliteta. Poručio bih i zajedno sa vama Slaviša ćemo se potruditi da ovu semensku proizvodnju ispratimo tokom godine u 3-4 faze vegetacije i naravno na kraju u žetvi da budemo prisutni i da vidimo šta je to što smo proizveli, kakav je koliko je kvantitet, kakav je kvalitet. Ovde smo pored ove dve semenske, dve nove sorte, zasejali zajedno sa Draženom još 12 sorata pšenice u jednom ogledu, kako bi mogli da vidimo kako se ove dve sorte, da kažem, takmiče i nose sa tim koje su ovde na ovom terenu najprinosnije do sada i bile. I da uporedimo taj kvalitet ove dve sorte i prinos sa kvalitetom i prinosom tih ostalih 12 sorata koje su na ovom terenu već dobro poznate. To će nama kao kompaniji pomoći da unapredimo, da kažem, svoja saznanja ovim sortama, a naravno nadam se i da proizvođače jednostavno na taj način privolimo da seju naše sorte. Čuli smo šta kaže Siniša Todorović, a na ovu priču nadovezuje se kazivanje vlasnika zemljoradničke zadruge Medoš, Dražena Medoša. O svemu pomalo, Dražen kaže. 2024. godina je okarakterisana kao jedna prosječna godina ovde kod nas. Imali smo loše i dobre terene, tako da je prosek na nekom višegodišnjem proseku, što se tiče svih kultura. Imali smo regione u ataru gde je bilo kiše i gde nije bilo kiše. Gde nije bilo kiše, tu su rezultati izostali, a gde je bilo kiše, tu su bili nadprosečni po meni. Tako da, opet kažem, kad se sve svelo na neku crtu, prosek je bio na nekom zadovoljavajućem nivou. Generalno raspoloženje nije dobro. Repromaterijal i dalje nije na onom nivou na kojem bi trebao da bude, a cenovno naši proizvodi isto nisu na zadovoljavajućem nivou na kojem bi mogli da bude. A najviše ljudi strepe od toga šta će da bude u budućnosti i kako će te cene da se kreću. Jer nije logično da cene u otkupu budu bolje nego posle mesec, dva, tri ili šest, pošto svi imamo troškove čuvanja te robe i umjesto da bi dobijemo koji dinar više, sve se uvek svede da je to neki dinar manji. Tako da zadovoljstvo sa te strane nije dobro. Jedino što se sad tiče tih subvencija koje su malo izašle u susret, da kažem, pomogle ljudima, pa onda to su ti neki dinari koji su izostali iz proizvodnje, nadoknađeni sa ove strane sa tim subvencijama, pa stigli na račun neki novci kojima se ljudi nisu nadali. Pa mi ječmo i uljenu repicu ne radimo, ali što se tiče pšenice, merkantilna zasnovana proizvodnja je urađena sva na vreme sa zaštićenim semenom insekticidom. Svi se nekako zadnjih godina bojimo tih cikada i, što kaže, efekte te zaraze vidimo tek na proleće kad je kasno za svaku neku intervenciju i tako dalje. Ja koji se bavim semenskom proizvodnjom ne smem da rizikujem sa te strane i da radim neke operacije dok je lepo vreme i dok su visoke temperature. Uvek čekamo kraj novembra, kraj oktobra i početak novembra da bi za neko kratko vreme odradili sve te operacije koje treba. Na našim površinama su ispoštovane sve agrotehničke mere. Uradili smo kako smo najbolje mislili da je u tom momentu moguće. I jedino sad mi imamo, koji smo kasnije sejali, malo neravnomerno nicanje, zato što smo izgubili te neke
dubina šare, točka kombajna, ulegnuća i tako dalje, tu se navukla sitna zemlja koja je suva od gore i tu je izostala vlaga za nicanje, ali sada imamo ove kiše koje su pale, nije dugo prošlo od setve, neki 3 nedelje, tako da očekujemo narednih 7 do 10 dana da će to da se popuni, što kaže, kompletan broj biljaka po hektaru. Pa vidite ovako, mi smo uvek sejali deklarisano seme. Iako smo imali mogućnost da ostavljamo svoje, imali smo gde da doradimo to svoje seme, ali ipak nama je neka sigurnost i mi uvek krećemo od toga da dobar početak bude dobar i kraj. Ako je loš početak i ako rizikujemo jako puno na početku, onda ne znamo šta nas čeka na kraju. To je naš savjet bio svim našim kooperantima za sve ovo vreme koliko poslujemo, s tim što uvek postoji jedan broj ljudi koji se ono što on hoće i hoće da smanju ulaganje na početku, ali ja mislim da se tu uvek vide efekti izostanka prinosa na kraju. Znači, pogotovo u današnje vreme gde je zemljište jako zaraženo sa mnogim gljivama i tako dalje, znači bez fungicida ne vredi ići u setvu, a u zadnje vreme rekao sam lepo, znači zbog ti visokih temperatura, prenosnika virusa i tako dalje, po meni neizostavni je i tretman insekticidom i onda ljudi budu sigurni od početka do kraja. Još jedno pitanje me interesuje, da li su ljudi se paritetno zaduživali, robna razmena ili su finansirali se? Mi imamo kooperante koji rade već mi znamo ko kako radi godinama. Kod nas postoji mogućnost razduženja u robi koja im je trenutno u silosu. To je njima najlakše da tako odrade i da plate taj repromaterijal koji uzimaju. Onda znaju da su čisti za do godine i da njima ostaje sva ta roba koju proizvedu. Tako da ja mislim da oko 60% naplate ide kroz robu u silosu, koja je uvek njihova roba na stanju kod nas u silosu i koju mogu stvarno da prodaju u momentu koji oni odaberu, da li nama ili nekom trećem licu. A retki su kooperanti koji idu da kupuju za keš bilo koji repromaterijal, znači ili uzmu na zaduženje ili uzmu na razduženje od robe od prošle ili pretošle godine. Kaži mi, šta je ZZ Medoš danas? ZZ Medoš? Pa ja mislim da je ZZ Medoš danas jedna pouzdana firma koja je bila i kad je otvorena i evo nama će biti za godinu dana 30 godina poslovanja sa svim ovim našim kooperantima ovde, sa svim dobavljačima, otkupljivačima i sa svim našim poslovnim partnerima. Nikad nismo imali nikakvih problema i mislim da smo stvarno jedna firma koja zaslužuje respekt sa svih strana i trudimo se da budemo onaki kakvi smo bili i da budemo po mogućnosti samo još bolji i trudimo se stvarno da da radimo, da pratimo sve trendove u proizvodnji što se tiče i mehanizacije, što se tiče kvaliteta usluga, što se tiče genetike, uvek probamo neke nove sorte da bi prevazišli ove sa kojima smo danas trenutno zadovoljni. Baš iz tog razloga, znači sam i pristao na saradnju sa Sinišom, jer uvek je lepo kad čovjek može da vidi da može bolje. Znači, bit ćemo zadovoljni ako budemo i na istom nivou, ali ako bude bolje, onda ćemo biti još zadovoljni. Koliki ste oslonac kooperantima za Bugarinu? Pa ja mislim da tu postoji obostrano veliko poverenje i da naš oslonac i naša pomoć njima u bilo kojem smislu, da li što se tiče e-agrara, da li što se tiče papira, što se tiče gazdinstva, što se tiče knjigovodstva, što se tiče svega, mi tu njima izlazimo u susret i sa te strane, a pogotovo sa strane pružanja tih mašinskih usluga od početka do kraja, znači šta god da im zatreba može da bude odrađeno u kratkom periodu jako kvalitetno. Pa mi sarađujemo već duže vreme sa mnogim semenskim kućama, evo sad igrom prilika Siniša je došao u Konzul, pitao je mene da li možemo da nastavimo saradnju koju smo imali u njegovoj bivšoj firmi sa nekim drugim sortama. Tako da sam pristao na osnovu naše dugogodišnje dobre saradnje, čisto kao čovjek sa čovjekom. I sa Konzulom saradnju je od pre što se tiče i trgovine merkantilom i kupovine semena nezavisno od kultura.
tu postoji trgovina i pesticidima, tako da imamo sa te strane dobru saradnju, a nadam se da ćemo imati i sa ove strane proizvodnje semena isto tako dobru saradnju kao što smo imali i dok je bio u drugoj semenskoj, radio za druge semenske kuće. Saradnja sa Konzulom, dalje? Saradnja sa Konzulom bit će po meni sve bolje i bolja, zato što nova ekipa koja postoji u toj firmi, u toj novoj ekipi su sve ljudi s kojima sarađujem najmanje 10 pa čak i 15 godina na svim nivoima. Znači od pesticida preko otkupa pa do proizvodnje semenske robe. Puno sreće i uspeha u daljem radu i vidimo se na 30 godina postojanja. Hvala Slaviša, mi ćemo se potruditi da obeležimo taj dan jako lepo. Kada dve ozbiljne i profesionalne firme sa visokim rejtingom među poljoprivrednim proizvođačima rade ovakve poslove, onda ne treba ništa drugo reći osim hvala za sve što činite na dobrobit srpske poljoprivrede. Ovo je samo delić vaših aktivnosti, ima ih još. Mi smo tek ovlaš dodirnuli ovu priču, podvukli je na pravi način, a trudit ćemo se da idemo dalje u razradi snimljenih priloga sa terena, jer zemljoradnička zadruga Medoš iz Erdevika i Konzul iz Novog Sada to zaslužuju, jer ozbiljna su podrška srpskoj poljoprivredi u celini. Svaka čast!